أحلام على ضفاف الدانوب تحت ظل شجرة الصفصاف وعلى ضفاف نهر الدانوب جلست كي أهجر كل عذابات البعد ومن بين جذور أحلامي ألملم أهداب الذكرى أبكي الأرض التي أحبها ويا للألم في زمن الاغتيالات والمجازر تودع الورود في وطن الحياة والشمس وفي زماننا الضرير زمن الفوضى والدمار حلمت ولكن لم تكن أحلامي سوى أحلام مظلمة هوجائي وما أفراح الطيور في ارتفاعات السماء وقفت هناك أتساءل من أنا ألي وطن عندها جاء عصفور حزين كلمني بصدق وقال أيها الغريب على هذه الأرض المجهولة أرى في عينيك لحظات الانتظار كأنه الحنين الأخير دعني أعترف لك كان لك وطن استبيح في وضح النهار ومزقه صعاليك هذا الزمان وبدأ الطوفان ولن ينقذ شعبك قمم جبال الصمت والنسياني فانفجروا أو قل على العراق السلام. Poštovani gledalci, moj vaš gost Sabah Al-Zubeidi, irački pesnik. Dobro jutro, dobro bi došli. Dobro jutro, poštovanje. Kako se zove ova pesma i o čemu pišete u ovoj pesmi? Ovo su snovi na obala Dunava. To je iz zbirke, to je koja je bila prva zbirka, pesma Prognane ptice koja je bila izdata u Iraku na arabeskom, pa onda sam spojao i prepevao. I sad pola na arabskom, pola na srpskom, to je druga knjiga što sam izdao, evo ti ovo, a ovo je bila prva, to znači. Dobro. Dugo ste, rodili ste se u Iraku, a dugo ste u Srbiji? Jeste. Zavela vas je, jedna Srpkinja. Pa da vam kažem, ja sam prihvatio Srbije kao moja druga domovina. Treće nemam, to znači Irak je i Srbije, to su jednako za mene, nosim u srcu. Ja sam imao neka nostalgije za moje domovine i napisao toliko pesama, rodoljubivo i ljubavne, međutim i ovdje sam napisao i na srpskom, pošto ja pišem dvojezično. To znači sastavljam moje pesme i na arabskom i na srpskom. Koliko vam je trebalo vremena da naučite srpski? Pa nije, šta je teže, srpski ili irački ili arapski? Pa brzo sam naučio, nije to teško. Kad imaš volje, kad voliš nešto, kad prihvatiš iz sredine, živiš normalno sa ljudima, družiš i tako onda. Ja sam kao književnik, imam stalno susrete i druženje sa kolege i kolegnice po peru i tako, eto. Živite u Beogradu, jeste imali prilike skoro da idete u Irak, jeste bili? Pa u Beogradu živim dugo, ovdje sam i studirao i agronomije na Poljoprivrednom fakultetu u Zemunu. Onda sam ja posle toga uženio Srpkine, pa dobio sam čerku, pa imam unučad od 5 godina, napunio sam skoro. I tako bavio sam i državnom poslova, pa bio sam zaposlan u preduzećima, pa posla sad bavim privatno. Da li supruga, da li se u kući govori irački, arapski, da li su uspjeli nešto da nauče? Pa ja jedini koji govorim, moja čerka i supruga, slabo razumem, pošto nisam imao vremena za njih. Onda stano sam bio na posao, van kući, držao sam predavanje. I tako dalje. Dosta ste toga napisali, evo ovdje vidimo. Ja sam do sada izdao 7 zbirke, 3 na arabskom, 4 na srpskom, pa u priprema još 2, 1 na arabskom, 1 na srpskom, pa vršio prepev pesme sa srpskom na arabskom i to je 3 knjige do sada izdao. Ovo je sabrane dele, pa onda imam leksikona, deo jedan, i ta oko 150 pesnike iz bivše Jugoslavije. Vaša poezija objavljena je u mnogim časopisima, dnevnim i nedeljnim novinama, ali ste i dosta na srpskom, francuskom i mađarskom, rumunskom, engleskom i švedskom su vaše pesme i prevedene. Jeste, pošto imam neki stil. Mi smo sinovi Mesopotamije, koja je dala ova civilizacije. Vi ste direktor kulturnog centra, ili tako? Da, ja sam osnivao kulturni centar Mesopotamije i direktor, koji je organizovao do sada mnogo
tri puta organizovao Međunarodni dan poezije i susretan je književne i izdao dosta knjige i tako dalje. I tako da vam kažem, leže mi u srcu to poezije, pošto sam ja od 14 godina bavim. Ja sam član udruženja književnika Iraka. Ovdje dosta klubovi sam član, ja sam zainteresovan ovdje, pošto imam izuzetno ovaj stil pisanja poezije. Ja sam prvo počeo kao ljubavne, posle kad sam došao ovdje, mala probudila mi ovaj nostalgije, inače pišem i ljubavno rodoljubo i plus duhovne. Duhovne napisao ovdje i dobio sam prvo nagradu u Paraćinu za Sveti Sava, ovaj baš manifestacije kad je bilo. Kada prevodimo vaše ime i prezime, vi ste u stvari Zoran Ribolovac. Zoran, to znači ja sam rođen u 4 sata ujutro, to je kod Zoran. Vas kaže jutro rano sa bajlije i tako, onda je to kod nas kaže sabah. Dobro, a i ribar ste? Pa moje plemene poreklom iz, to je Al-Zubaidi, to znači određen član, Zubaidi to su velika plemene koje je poreklom iz Jemene, to je jedan grad na Crvenom moru se zove Zubejd, oni su bili ribolovci i lovili su ta ribe koju se zove kod vas Zubatac. To znači mi smo ribolovci poznati i velika plemena koja u širom arabskom svijetu postoji. Jeste ovdje mogli malo da pecate ili ste imali prilike? Jeste ribolovac u Srbiji ili ne? Ja sam poznat ovdje, pored što sam pesnik i ribolovac. Ja sam češće i ovdje došao u Jerkovac, pa bio sam češće na Tamiš, na Tis i tako dalje. Kažite mi, je li vaša rodbina imala prilike da dođe malo u Srbiju, jesu bili? Nikad nisu mogli, zbog ono događaja što dešava tamo, traja dugo, taj rat, uništenje, razaranje i tako dalje. Kakva je sad situacija tamo u Iraku, jeste vi bili skoro? Jel? Pa, posle 25 godina sam ja posjetio ovaj svoje? Irak i to je bilo kraj 2010. Pa posle toga u avgust 2011. po mjesec dana sam bio i to je bilo sve, ali imam namjeru, ako Bog da, ću da ponovo sad da idem i to s kolima sam išao i sad ću ponovo da idem. Hoćemo da čujemo još jednu vašu pesmu? Hoću. Ovaj, i vidite, imam ja ovaj zadnje ovaj zbirke, izvinjavam se što sam ustao. Ima jedna pesma koju sam ja dobio prva nagrada u, kako se zove? Na nekom? Da, pesnički maraton u Čupriju. Dobro. Prva baš nagrade i publike i žirije, to znači... Za ovu pesmu koju ćete nam sada pročitati. I to je najslađe što ja nju obožavam. Kako se zove pesma? Moja ostaješ. Dobro, da čujemo. Tvoj obraz šara moje usne i ruka tvoja u rukama mojim. Moji si prognanstvo i zadnja luka u životu. Ništa nije kao ljubav nas kad spoje i ništa nije kao život kad uhvati u naruču nas. Rušimo vreme i dolazim tebi, lice urunuću u ruko suza tvojih. Probudi se i ustani sad i zaborav pećine. Otvori prozor za svetlo zagrljaja, prolaze brzo točkovi vremena. Probudi se i ustani, otvori oči više, ovo je vreme, vreme ljubavi, ostaćeš ti moja, ostaću i ja tvoj. Lepo, jel stalno nešto pišete, jel očekujemo jednu novu zbirku, recimo, pesama, jel imate, jel planirate? Pa vidite, ja sad planiram, prvo da ću da štampam na srpskom, jer gotovo, već je spremeno, i to je se zove Ranjan Galeb, pod nazivom. A druga će biti na arabskom, ali malo kasnije i tako. Ja sam uskoro sam bio u Hrvatskoj, u Istri na more, to je More na dlanu, bila je divne manifestacije i bio sam 3 dana tamo, to znači u Puli, Labin, Pazin i Rovin. Onda po povratku sam ja navratio u Šidu i tamo bila jedna divna manifestacija i tako nastavio ta druženje, stalno sam na terenu. I tako. Je li ima iračkih državljana u Srbiji? Ima, ima, ali nas malo ostalo ovdje. Uglavnom većine su otišli na zapadu i tako dalje ovdje. A Arapa? Ima, ima. Palestinci pretežno najviše ima ovdje. Ali dolaze sad nova generacija, dolaze ljudi koji su već studirali ovdje vojne akademije i sad oni nastavljaju poslijediplomske studije i tako dalje.
Zorane, hvala lepo što ste bili moj gost. Hvala vam. Želim vam puno uspeha. Da, hvala. Drago mi je. Stvarno, bila mi čast i zadovoljstvo da budem s vama. Nešto ste ovdje doneli? Vidite, vidite, ja uvijek nosim moj zastava, ovo je vam poklonim. Aha, dobro. To je, dobro. Ovo je moja zastava, uvijek nosim sa sobom, to znači dobro. Imam mala, imam veće. Međutim, dobro. Hoću da vam poklonim jedan šal, isto to je. Evo. To je isto vaša zastava, je li tako? Jeste to, lepo. Dobro, ajde, dobro. Hvala, i još, ja sam ostavio tamo, još vi najavite. Dobro, knjige za gledalce. Da dobite tri moje zbirke kao poklon. Može. Ajde, tako. Hvala lepo što ste bili gostitelji. Prvo sve najbolje i dođite mi opet. I vamo također, eto, sve najbolje, doviđenja.